Nika, znači odavde. Iskosa, znači iz ove pozicije forma trougla usmerenje kroz boken, povlačite nogu, spuštate boken i ova ruka ide do kraja bokena. Zatim idete i sečete napred, onda vrh ostaje tu gde je, padate pod boken i okrećete se za 180 stepeni i sečete pozad. Znači još jedno, odavde, ovo, sečete napred, vrh ostaje, umete i sečete. Kada se okrećete, znači da biste otišli na kolena, podižete boken opet na suprotnoj strani glave, da bi boken prošao preko glave. Znači, odavde nije ovo, ovako pa da sečete sebi uši. Znači, odavde prebacujete boken, znači ka ovom ugu, ka ovoj strani glave i onda sečete. Naravno, to se sve dešava dok se podvlačite pod boken, tako da to izgleda ovako. Ako su partneri ovde, i sad glupo je da oni pokušaju da napadnu, ako napadnu odavde obojica što me duči, razumete, ja lako mogu da pariram ovakvom napadu. Međutim, logično je da odavde jedan krene da pokuša da mi dođe iza leđa i onda da napadne. Vrati se nazad. Šta je ova tehnika? Znači, tamo imate usmjerenje ka ovom partneru, a bokenom pratite ovog partnera koji dolazi ovom i povlačite nogu. Vidite, povlačim nogu. I jednog momenta on će da mi izađe iz vidnog polja. Tada, kad on počne mi izlazi iz vidnog polja, napadam ovde i onda napadam njega. Viko mogu. Znači još jedan, ja ću da ovako upadim, vrati se. Znači, odavde je ovo. Mrtav doktor. Nije mrtav, ali bez ruke. Iz ove pozicije pratite ovog partnera bokenom i povlačite nogu i ovu ruku vraćate na kraj da bi boken mogao da dođe dolje. Onda idete iskorak i sečete ovo. A onda kad se okrenete, ne ide vam ti mene seca. Znači odavde kad se okrene, ne ide boken sa ove strane. Jer je u ovoj poziciji njegov boken jači. Znači još jedno, posle ovoga, kada uradim ovo i kad se okrenem, ne ide boken ovako, sa ove strane. Znači ne ide sa njegove leve, a moje desne strane, jer je njegov boken u ovoj poziciji jači. Nego moj boken mora da dođe sa ove strane, sa njegove desne strane. Znači još jedno, gledajte, evo skrušula. Odavde, pratite, sečete i ovde sečete. Znači sečete ka partnerove desnoj ruci, a ne sa leve strane po levoj ruci. Pravite. Da li vidite? Pravite tehniku pa ćete onda da uradite i brže. Evo, skroz do polaka. Postajemo ovako.